I dobrodošli još jedan snimak. Ja sam Nexen i vi gledate moj novi serijal Čovjek protiv prirode. Nexen. I dobrodošli u još jedan snimak. Ja sam Nexen i vi gledate četvrtu epizodu Minecraft Čovjek protiv prirode. Kao što primjećujete, prošlo je nekoliko mjeseci od kako smo posljednji put snimali Minecraft. Ne u stvarnosti, ali u Minecraftu je prošlo nekoliko mjeseci. To sam uradio zato što nisam htio da snimam kako jednostavno odlazim daleko inače. Dosta stvari sam potrošio i bacio. Što se tiče dijamantskih stvari, odlučio sam da su dijamantske stvari previše. Previše oduzimaju elemenat preživljavanja. Mislio sam da je to previše nekako OP. Htio sam da napravim ovo sebi da bude malo izazovnije. I odlučio sam se da neću koristiti dijamantske stvari. Naravno, to ne znači da ako ne naiđemo na neke dijamante, da nećemo ih iskoristiti na neki dobar način. Ali one stvari što sam dobio od onih dijamanata sam odlučio da neću koristiti. Većinu stvari sam ili potrošio ili ih imam i dalje. Kao što vidite, ostavio sam emeralde, pomislio sam da su oni eto zanimljiv dodatak bili, pa sam odlučio da ih zadržim. Pojao sam supu, bacio sve netanjire, ono mi ništa nije trebalo. I kao što sam u prethodnom epizodi pomenuo što bih volao da budem na snegu, konačno evo odlučio sam da rastim da snimam sad kad sam već došao na sneg. Jeste da je malo predeo nezanimljiv, ali nadam se da se ovaj put nećemo zavrtati mnogo, sam im u kom pravcu sunce ide. Ako bih mogao to da ustanovim na neki način. Stavite vi. Sunce ide ovako kad tamo, znači idemo u pravcu izlazećeg sunca. Ja nisam Kurt J. Mackey, ne radim onaj let's play, ono Far Lands or Bust, da idemo u striktno jednom pravcu. To nije moj stil, ja ću preživljavati u svim mogućim pravcima koje mogu da pronađem. Ali, volio bih da otprilike budem orijentisani u jednom pravcu, zato što zaista ne želim da se toliko gubim. Ali želim da vidim šta ima u ovim pećnicama, naravno neću daleko zalaziti. Samo me interesuje, bacim pogled. Opa. Inače, ako iko od vas pogleda moj snimak Nexen u prirodi, što sam snimio u selu pre par dana, onda znate da sam bio u selu. Opa, ogladnao sam. Znate da sam u selu bio jedno vreme. I da nisam bio u stanju da snimam. Pa sam sve vreme u selu proveo gledajući anime. I anime nije crtač, anime je miniserija koja je jednostavno nacrtana. Ja već vidim unsubscribe, nek sam gledaš anime, to je za devojčice, horb derb za decu. Fuck you, anime je awesome. To je sve. Ne, stvarno, počeo sam gledam jedan anime, Moto to love ru darkness. Obožavam to, jednostavno sam se zaljubio u to i ne mogu da prestanem da gledam previše dobro. Imam li ja mesa? Imam mesa, ali ajde da budemo bar malo produktivni, da ubijem bar nekoliko prasića. Prase, vrati se prase. Koliko imamo ovo mesa? Imamo 5 komada, dosta. Dosta za sad, preživjet ćemo. Inače, kako stojimo sa vremenom? Probat ću da ne trčim previše.
iako upravo trčim dok govorim kako neću trčati previše. Naišli smo neko zaleđeno jezero. Da li je neko za klizanje? Ne. To je već za devojčice, okej, to je već za devojčice. Anime nije za devojčice, samo, mislim, nije samo za devojčice. Pogotovo ne ovaj anime što gledam. Ima previše onih scena koje ne bi baš bile. To je zanimljiva stvar, iako ovaj anime što gledam pun tih nekih perverznih scena, da nazovemo tako. On je u Japanu označen kao za starije od 14 godina, znači deca od 14 godina pa naviše mogu da gledaju taj anime, što je potpuno neverovatno s obzirom na šta sve uspeju da prikažu u njemu. Naprimjer u drugim zemljama, u svim zemljama osim u Japanu bi to bilo, ja mislim, 18+. Ne bi se vodilo kao crtani za decu, ali eto. Čak sam rešio da prvo da naučim japanski, eto. Već imam odavno tu ideju i možda krenem neki online kurs ili možda nađem negdje bilo gdje. Stvarno bih želeo da naučim, čisto znam da govorim japanski, no jako mi se sviđa taj jezik i eto, mogao bih da gledam anime jer se skoncentrišem na umjesto da čitam tekst, naravno. Ok, dosta anime, da se mi vratimo malo na igricu. Vrlo nezanimljiv teren za sad. Zapravo podsjeća me jako na ono gdje smo pre bili, samo malo snežnije. Da li je realno smo ponovo naišli na okean? Možda ovo nije okean ovaj put. Nema veze, napravit ćemo brodić. Krenut ćemo, samo hoću da proverim vamo levo. Slučajno da nema nešto što bi moglo da nas zainteresuje. Zato što stvarno ne bih da plovim u epizodi ne znam koliko dugo. Ok, ovo je bukvalno jedno malo snežno, aj snežno. Peščano ostrvce. Ok, peščano ostrvce. Crafting bench. Ja mali brodić. Ovako. Dobro. I izbacit ćemo časom. To. I krenut ćemo u ovom pravcu. Plop. Pretpostavljam, nadam se da ćemo naići uskoro na neko kopno. Zaista nisam raspoložen da 20 minuta prelazi more. Stvarno ne znam šta je sa ovom generacijom terena. Stvarno ne znam zašto je uopšte potrebno imati džinovske okeane. Mislim, znam da je to realistično. Znam da je to realističan jedan prikaz sveta. Pošto kao u stvarnosti okeani nisu preterano mali, onako ima tu da se prelazi, a se dosta vode vidi u toku prelaženja, ali mislim da u Minecraftu to nije baš najbolja ideja. Ovo je sve mogao biti dobar teren. Znate šta, ja ne želim da vi gledate kako ja plovim sat vremena pričajući o svakakim glupostima, tako da ću ja jednostavno iseći snimak ovdje dok ne naiđemo na kopno. Držat ću duplo V sve do tad. Ubrzo se vraćam. I evo me nazad. Zapravo, uopšte nije dugo trajalo ovo putovanje, nekih par minuta. Nekih par minuta sam plovio od ovde. Opa. Tako da je to okej, sunce tamo sad zalazi. Nadam se da ovo nije neko malo bez veze ostrvo. Plašim se, možda jeste, ali ne delo mi tako. E, ovdje imamo jedan zanimljiv zaliv, kao što vidite. I ja se nadam da su ovo neke pećine u kojima bih možda mogao da provedem noć. Pod uslovom da nisu već naseljene nekim zlim bićima noći. A čini mi se, čujem neke kosture, tako da bi valjalo da izbacim koju baklju, da im šta se dešava. Pa dobro, ovdje bi mogli da provedemo noć. Ovako, stavit ćemo jednu baklju tu. Zvadit ću svoju zemlju. Napravit ću čisto ovako nešto, čisto da ne može ništa da nam uđe što bi inače moglo da nas napadne. Nekako sam uspio svu zemlju što imam da potrošim, nema jes. Tako, eto, imamo jedno malo mjesto za nas da provedemo noć. Iseći ću naravno snimak ovdje dok ja sve raščistim ovo ispeče meso i tako to. Vraćamo se ujutru.
I dobrodošli nazad. Tokom noći sam malo rasporedio neke stvari, malo ispekao hranu. I proverio sam malo pre jutro i otprilike mislim da je sigurno da izađemo napolje. A, sunce je ovamo. U kom smo mi ono pravcu išli? Nek se ni pravci njegovi. Oh, to je uvek nesigurnost u nek se novim let's playevima. To se nikad ne zna u kom se pravcu i kad se gde ide. Zato što, kao što pomenuh malo pre, ne zavisi to toliko od određenog pravca, već od terena. Naravno, mi pratimo teren. Op, op, op. Pauk. Da li si nam neprijatelj, Pauk? Okej. Pauk izgleda u raspoloženju tipa, ne diraj ti mene, neću ni ja tebe. Okej, Pauk, nema problema. Ah, konačno neki malo zanimljiviji teren, ovo sam čekao sve vreme. Snežne šume i padovi sa visine, ali to je sve normalno za jedan Hexenov let's play. Imam li ja hrane? Sad imam 15 ovih pork chopova, mislim da je to u redu. Ne želim ovo u svom inventoriju, tako da ćemo to izbaciti. Nemam pojma ko ovo pravac. Sunce je tamo negde i izlazi. Mi smo išli u ovom pravcu prošli put, ali ja želim da se popenjem ovdje kroz šumu malo. Što mi je nedostajalo ovo. Jednostavno, nedostajalo mi je da vidim šume i sneg. Ranije sam igrao Minecraft nekad u prošlosti, pre jedno 2 godine, kad tek izašao, nikad nisam voleo snežne biome. Ne znam zašto, nekako mi se nisu dopadali nikad. Jednostavno, više sam uživao igrajući na onim klasičnim, normalnim, da ih nazovem tako, terenima, tipa zemlja, jednostavno, šarena, onako, lepa, sa cvećem, a ne sneg. Mislim, ima cveće i ovdje, ajde, da ne bude baš da nema, ali nisam volio sneg nikad. Ah, pogledajte taj prizor. Minecraft čovjek protiv prirode, to nam je trebalo sve ovo vreme. U kojem pravcu smo išli? U ovom pravcu. Ne želim da idem u tom pravcu, zato što je tamo izgleda okean. Što znači, nećemo ići u tom pravcu, pošto, kao što rekao, ovo nije Far Lands or Bust, da idemo samo jednom pravcu, već čovjek protiv prirode, da pratimo pravac prirode koji će nas dovesti do nečega. Naravno, cilj let's playa je i dalje pronaći selo, i to će označiti kraj let's playa. Naravno, to možda bude bio kraj prve sezone, na primjer. A šta kažete na to? Na primjer, naravno, ako let's play ovaj bude nastavio da, mislim, ako nastavi da bude ovako, da kažemo, relativno uspješan, pošto ja sam sasvim zadovoljan sa brojem pogleda koji dobijam na ovim snimcima, ako nastavi tako da bude kroz, na primjer, 5-6, možda čak i 10 epizoda, opet more. Ako nastavi da bude tako uspješan kroz, tako još, ne znam, 10-15 epizoda, onda ću snimiti možda i druge sezone ako stignemo do sela, naravno, pošto postoji šansa da ja jednostavno neću imati sreće i neću naići na selo uopšte tokom let's playa po baš dugo epizoda. Naravno, sela nisu preterano česta pojava, naravno, ali eto. Nešto mi se čini da će ovaj snimak opet seckati malo, ako je to u redu sa vama. Naravno, ako vi mislite, ako neko od vas želi da jednostavno snimam s ovamo iza ima nešto. Ako neko od vas jednostavno želi da vidi kako ja plovim 10 minuta, ako neko jednostavno voli da mene sluša 10 minuta dok plovim u Minecraftu, i ako me to dosta posjeća na vožnju sa Nexenom, zapravo, to je jedan drugi serijal što radim sa Euro Truck Simulator igricom, to je jako dobra igrica. Ako neko nije pogledao taj serijal, bacite pogled. Naravno, ja ću, mislim, neću sad iseći pošto idem do tamo. Ali ako se ispostavlja da su ovo neka ostrva, naravno sad ako budem bio u prilici, ja prelazim more, setit ću snimak. Zato što ne želim jednostavno, pretpostavljam da niko od vas ne želi da gleda kako ja jednostavno prelazim teren toliko dugo i izgleda napuštam onaj snežni bion tamo. Nema veze, bilo je lepo dok je trajalo. Ovdje imamo neke krave, ne znam baš koliko mi treba meso, ne verujem da mi treba nešto mnogo. Inače obilazim, opa. Jungle biome. Ništa, ajde da se parkiramo ovdje, da izađemo malo. Vidite, ovaj put mi, opa, ups. Okej, ovo je bilo čudno. Okej, probat ću da se ne udavim.
Zapravo čak počinjem da mislim da mi pomalo ponestaje ovog mesa, ali to je zato što volim da brzo trčim, volim nešto sam se navukao na ovo sprintanje. Ako se neko od vas pita, ja i dalje igram na Minecraft 1.5.2. Ako se neko pita zašto i dalje igram na 1.5.2, a ne na 1.6, 1.6.1 ili 1.6.2. Igram na 1.5.2 isključivo zbog činjenice da server na kojem ja igram, sedexplay.sedex.com, tako se zove server ako je neko zainteresovan da ga posjeti, posjetite taj server. Taj server nije updateovan i dalje, naravno neki pluginovi na serveru treba budu updateovani na 1.6 i više. Oni nisu i dalje updateovani, tako da je server zaglavljen trenutno na 1.5.2 verziji. Pa sam i ja trenutno na 1.5.2, zbog toga ne vidite neku gomilu, ne vidite krda konja, ako se tako kako se kaže, gomila konja, nisam siguran. Zato ne vidite baš gomilu konja u mom svetu, zato što nema ih, ne postoje i dalje. Inače, stvarno se lepo osjećam što ponovo snimam. Znate, mislim, vi, vjerovatno me neko gleda od vas ko također snima snimke, vaše naravno neke let's playeve. Znate onaj osjećaj ako ne snimite par dana bilo šta i onda vam se tako snima. I onda kad krenete da snimate, osjećate se nekako ispunjeni. Inače, sviđa mi se ovaj teren, ovo mjesto mi se stvarno dopada. Recimo da ovo neki single player svet, mislim ovo jeste single player svet naravno, ali da ovo neki survival single player svet koji igram bez snimanja, ovo bi bilo savršeno mjesto za jednu kuću, ovako ugrađenu planinu, savršeno je, vidim tu. Kula i sve. Stepenice koje se penju do gore, to je bilo baš lepo. Okej, probat ćemo da se popenjemo na vrh ovog zanimljivog terena, ako ovo kao neku foru kao kanjon, nije baš kanjon, ali neke doline. Čujem neko pucketanje u ušima, nadam se to se ne čuo snimku, ne znam od čega je to. Da li se to iz Minecrafta čuje nešto ili mi jednostavno slušalice ginu. Ovdje sam imao baš mnogo sreće što sam se uhvatio za lijanu. Ali naravno ja sam neksan profesionalac, tako da vi ostali neiskusni Minecrafteri ne pokušavajte to kod kuće ili u prirodi, kao što je ovdje slučaj. Ima li neki način da se ja popenjem gora, da ne moram da kopam? Izgleda da nema. Okej, šta ćemo sad? Gdje mi je ova zemlja? Ja znam da ovaj serijal teži ka realnosti, ka realizmu preživljavanja, ali u nekim situacijama jednostavno moram da gradim da bih se popeo, što naravno u stvarnosti teško bi izveli. Naprimjer, ako neko od vas zna ko je Bear Grylls, pretpostavljam da dosta vas zna sa Discovery kanala, onaj lik što ide preživljavo okolo, ne vidite mačka. Sada imam ribe, mogli bismo da ukrotimo mačku koja je nestala. Teleportovala se u drugu dimenziju. Šta sam pričao, no da, Bear Grylls, onaj lik što ide i preživljava, on je na neki način delimično inspiracija za ovaj serijal. Delimično kažem, zato što je nešto drugo, malo više inspiracija, ali nebitno sad. Njegova ta emisija, ono, Ultimate Survival, je na neki način inspiracija i sad on, mislim, njega nećete vidjeti kako ređa blokove zemlje da bi se popeo na određene delove planina po kojima se penja, on koristi drugačiju neku opremu. To je zanimljivo, zapravo mi nijednom nije palo na pamet. Da li Minecraft ima neki mod, naprimjer tako realističan mountain climbing mod, naprimjer kanapi koji, ne znam, kuke i još neke gluposti koje bi vam pomogle da se naprijed penjete. Mislim, znam da to besmisleno u Minecraftu, ali bilo bi zanimljivo ako bi neko napravio ultra realističan Minecraft mod, možete zamislite to. Ovako imate Minecraft u kom ne možete da kopate i da ređate blokove. Naišli smo na pustinju ponovo. Ne, nema veze. U stvari ima veze, pada mrak. Nema veze, smislit ćemo nešto. Stat ću ovdje na moment dok smislim. Ovako, znači ultra realističan mod. Ne možete, na primjer, naravno imate umor, zamaranje, morate pijete vodu. Ne možete graditi, imate te konopce za penjanje, na primjer, to bi bilo
Zanimljivo, vidite, neki super ultra realističan Minecraft mod. Ok, pretpostavljam da ćemo dok smo ovdje popeti se na neko drvo da prenoćimo, kao što smo to učinili u prvoj epizodi, ako se neko od vas seća i dalje. Jako zanimljiva epizoda, onako kao uvod u ovaj serijal. Pa ćemo onda nastaviti preko pustinje, pošto kao što znate, pesak nije baš najidealniji materijal za građenje. Treba se sad popeti na drvo. Ili ćemo se jednostavno zakopati u zemlju, valjalo bi da požurim pošto pada mrak. Samo gledam ima li. Ok, izgleda ćemo se jednostavno zakopati večeras, nema veze. To je u redu. Nije nam prvi put da se zakopavamo tokom noći. To će eto poslužiti. Opa, totalni mrak. Nek se stavi baklju, ne vidimo ništa, konju jedan. Ok, izvinite ljudi. Sad je bolje. Ništa, ovdje ću da isečem snimak, malo ću opet ovo da podesim ako nema mnogo šta sad. I vidimo se ujutru. I dobrodošli nazad. Trebalo bi da je svanulo do sad, jeste. Ok, čini se da je u redu. Kao što rekao, nisam imao mnogo šta da poradim sa inventori, samo sam se smarao celu noć. Kao što znate, dok u Minecraftu čekate dan, ne možete jednostavno da zaustavite igru kao što možete u multiplayeru, jednostavno morate da čekate. O, ja to vidim, normalan teren tamo u daljini, izgleda da nećemo morati kroz pustinju, da prolazimo, već idemo u default najstariji Minecraft teren, mislim bar da je ovo najstariji, jednostavno ovako obične šumice, to mi se jako dopada. Ok, neka čudovišta su se igrala ovu da svinoć. Samo želim da se popenjem na brzaka gore, zato što me zaista interesuje da vidim kakav je pogled. I naravno, valja se uvek popeti na neko uzvišenje, zato što vam to omogućava da osmotrite okolinu, da imamo šta i sa jedne i sa druge strane i da isplaniramo dalje kako ćemo da se krećemo, kuda i šta ćemo sve da odradimo. A, ili ovo ono mjesto? Ne, ovo je drugo mjesto. Sviđa mi se ova džungla ovdje. Nije pretjerano gusta, mislim, jeste, ali... džungla, ljudi. To vam je džungla. Ali ima zanimljive ove... Ova zanimljiva jezera. Odlično. Lep teren. Nadam se da ne vodi odmah ka nekom okeanu, kao što smo do sad imali običaj. Lošu sreću. Oh, god. Gledajte ovaj podzemni vodopad. Bravo, Nexen. Ne znaš da govoriš... To se desi kad 5 dana nisi kući, odjednom zaboraviš kako se vodi let's play, razgovor, ovdje se ne vidi ništa. Samo želim da se popenjem još više. Ne znam, privlače me ove planine, znam da želim da siđem dole u šum, ali želim da se popenjem na vrh da vidim. Tamo je ono više malo izgleda, oh god. Možda ne bi baš valjalo da trčkaram okolo dok se penjem. Ok, ovdje imamo kao neki lanac planina, kao što vidite, jako lep teren. Ne mogu vjerujem da je ovako dobar teren. S jedne strane džungla, lanac planina, s druge strane normalan, onaj default teren sa nekim rekama, povlaka, jezerima. Ubrzo ćemo se spustiti dole. Mogu li ja da skočim odavde? Da li je sigurno da skočim? Ajde skočimo. Oh god. Uff. Srećom, Minecraft danas u ovim update-ima novim vam omogućava da preživite pad u jednu dubinu vode. Ovako, jedna kocka dubine će sprečiti da umrete sa bilo koje visine. A, gledajte bundeve. Kao deja vu epizoda 2. Ne, naravno, neće biti deja vu epizoda. Prethodna epizoda je bila deja vu i zaista neverovatna epizoda, mogu reći, pošto su se zaista neverovatne stvari desile u toj epizodi. Nikad u životu nisam uživo naišao na jedan uopšte onaj, kako se zove, wow, lava. Ovo bi bio užasan kraj ovog let's playa da sam jednostavno ušetao u lavu. Ovaj ugalj je vrlo privlačan bio ovdje, ako ste primetili. Možda bi valjalo oduzmem uglja, mada i ne treba mi toliko.
Okej, okay, gravel i ona lava, onda mi govore da ne bi trebalo da sprintam, zato što to znači da se možda nalazi još lave u blizini, a to nikako nije dobra stvar. Samo sekund, slušam nešto. Čini mi se kao da čujem lavu i dalje. Vjerojatno mi se čini samo... zaglavio sam se u zemlju bio. Ja, Minecraft, logika, ako trčite malo brže kroz guste predele, možete se zaglaviti u čvrste objekte. Isto kao u stvarnosti. Zato, deco, ne trčite kroz čvrste objekte u stvarnosti. Inače, nek sam se upravo vratio iz sela, zato ne zamerajte na tome što lupa stvari koje nemaju veze sa životom. Kad sam navim u kom pravcu se kreće sunce. Ok, znači u ovom pravcu bi optimalno bilo kretati se, tako da, pretpostavljam da bi bilo u redu. Opa. Lag, zato što se teren učita, jeee! Vratili smo se na sneg. Nadam se ne na isti onaj sneg, pretpostavljam da nije. Ha. Pomislio sam da možda ima lave dole, to bi bilo isto loše. Ali vratili smo se na sneg i močvara. Ako nešto mrzim u Minecraftu, mrzim močvare. Ne znam, močvare su užasne. Ružno izgledaju i zaista mi se ne dopadaju. Skoči, nek sam konju jedan, šta radiš, šta fuck. Nisam igrao Minecraft odavno, šta hoćete? Inače, drug mi je predložio skoro da krenemo da snimamo Minecraft Survival Multiplayer ponovo, pošto to smo snimali, imam preko, ne znam koliko, imam baš dosta epizoda već na YouTube-u. I nisam previše nešto preterano raspoložen da snimam još jedan Minecraft Let's Play paralelno sa ovim. Jedan Survival Let's Play, onako običan Minecraft, samo što je u dvoje. To jest u nekoliko, pošto bi imali vjerojatno goste na kanalu. Ali, ne znam baš, mi trenutno na Sedexu, to je s našem serveru na kom, mislim nije naš server, ali server na kom igramo, trenutno radimo na jednom tajnom projektu koji je vrlo, vrlo zanimljiv. Vrlo zanimljiva stvar, možda će Aleksa kačiti skoro na njegov kanal nešto u vezi toga, bacite pogled na njegov kanal, Microbar, link je na mom kanalu ako idete ono about, pa imate one kanale koje bi valjalo da subscribeujete, ozbiljno pogledajte te kanale, bacite pogled, dajte im subscribe, ako išta recite im da sam vas ja poslao ako ste to i učinili. Šta sam htio da kažem, da, sa njim sam planirao možda s njim i možda neću snimati pravi let's play, ali kad završimo taj projekat na kojem radimo to tajno nešto što pravimo, snimat ćemo naravno snimak, taj, snimit ćemo to što smo napravili, čisto da vidite. Naišli smo na neki mini ravin izgleda. Da, to ćemo snimiti, vidjet ćete i bit će vam cool i sve. Ovo je bukvalno najmanji ravin koji sam ikad vidio. Ovo je, ne znam, ovo je pretpostavljam da se vodi kao greška u Minecraftu. Pošto ravin je obično 5 puta dublji. Ali, nema veze. Da li se mi krećemo u pravom pravcu i dalje? Mislim da se krećemo, iako nisam, naravno ne želim da ograničavam sebe u pracima, ali jednostavno da držim neki kontinuitet, da se jednostavno ne bih vrteo u krug više nego što moram i goddammit, nek sam ti si magnet za okeane. Da. Pitam se da li tamo ima terena, pretpostavljam da nema. Minecraft je pun okeana u posljednje vreme, to mi se stvarno ne dopada. Želim da vidim šta ima ovamo levo. Ovo rupa ovdje, samo obična rupa u redu. Da vidim što ima ovamo levo, pa ću onda, ako nema nekog terena pretjerano zanimljivog, nastaviti preko okeana. Ako se baš oduži, onda ću naravno iseći snimak. Nastaviti kad stignemo do kopna, pošto to sam odlučio sada da radim, osim naravno ako baš dosta vas ne bude htjelo da me gleda kako plovim, iako to nije pretjerano zanimljivo gledati jednu istu stvar. Inače, ja volim da ovako istražujem Minecraft, jednostavno, znate onaj osjećaj kad jednostavno samo želite da istražujete predele, jednostavno želite da vidite šta je preko onog brda. Znate, nije u Minecraftu poenta samo graditi, znači nije sve u građenju i kopanju pećina. Mene je najviše u početku što se tiče Minecrafta zainteresovalo ovo istraživanje, to me najviše ispunjavalo u Minecraftu, jednostavno. Uopšte ne mislim o tome, sad bi valjalo naprijed kuću ili sad bi valjalo nešto drugo da uradim ili moram da idem malo da kopam u ovoj pećini, da ubijam čudovišta. Ne, to me nije previše interesovalo u početku kad sam ja počinjao Minecraft igram. Većinom sam se držao klasičnog istraživanja predela ovako jednostavno.
zaputiš se u jednom pravcu, gledaš dokle ćeš da stigneš, šta ćeš da nađeš preko sljedećeg brda, šta će da bude u onoj tamo dolini ili iza džungle, na primjer. U ovom slučaju u pustinji. Izgleda da je ovo, na kraju ove pustinje još močvara. Naravno, to nije baš nešto čemu se radujem u Minecraftu, još močvara, ali svaki teren je dobar teren u odnosu na okean. Zalazi sunce polako, opet snimit ću možda još, ne znam ja. Proverit ću sad kad bude zašlo sunce, kad budem pauzirao na sekund, proverit ću... What the fuck is this? Okej. Naježio sam se. Ako nekog interesuje. Ja prvi put u životu vidim ovo. Šta je ovo, ljudi? What the fuck? Ja ne znam, Prvi put u životu vidim ovo. Wow. Izvinite što sam tih ovako, ali ovo je... Ali ja ne znam šta je ovo uopšte. U svakom slučaju šta god da je. Ja ću ući unutra brzo pošto... pada mrak. Zapravo morat ću da zablokiram neke od ovih prozora. Okej, ovo je nečija kuća, ljudi, ali ja ne znam... What? Sad svi ono, nek se noob. Početnik u jedan, iako sam počet igra Minecraft 3 godine, ali svejedno. Prvi put vidim ovo. Kako nisam čuo za ovo nikad. U redu, ljudi. Izvinite zbog ovoga na moment, ali... ja ću nastaviti da snimam čim bude bilo jutro. Okej, vraćam se brzo. I dobrodošli nazad. Polako sviće, sačekao sam malo da nestanu čudovišta okolo. Provjerio sam koliko sam snimao. Snimao sam nekih pola sata, što znači da će ovo biti posljednji dan u Minecraftu. I dalje sam izuzetno zbunjen. Jednostavno ne znam šta je ovo. Nijednom u životu nisam video ovo nikad u Minecraftu, niti sam ikad čuo za ovo. Ali sviđa mi se, zapravo mi se sviđa dizajn. Ovako, ako bih ikad živeo u močvari, ako ne znam zašto bih to uradio, zato što mrzim močvare, ovakav bih dizajn kuće napravio, zato što mi se ovo stvarno dopada, kao izdignuto iznad vode. Kao neka brvnara iznad vode. Stvarno mi se dopada ovo, iako nemam pojma šta je ovo. Prvo što mi pada na pamet je Herobrine. Yes. Ali, wow. Mislim, čudno mi je što nikad nisam čuo da ove stvari postoje uopšte. Šta je ono tamo u daljini? Okej. Krećemo se u ovom kao pravcu, ali tamo su neka brda, pa pretpostavljam da možda postoji neki teren u daljini. Idemo to istražiti, pošto je ovo ipak pre svega survival istraživanje. Ovo je neka jako lepa pećina ovdje. Ne znam, za sad je Minecraft teren vrlo, vrlo lep bio, vrlo interesantan, pun predela, pun zanimljivih pećina. I naravno, onoga tamo negde što prvi put u životu vidim. To je... Minecraft je na neki način horror igrica, ljudi. Ne znam da li ste tako razmišljali na taj način, ali ja sam skoro gledao snimak, mislim, pre mjesec dana. Jednog lika, X's Adventures in Minecraft. On me je zapravo uveo u Minecraft, nisam znao Minecraft dok nisam za njega saznao. Od njega saznao. Skoro u jednom sniku pominjao kako je Minecraft, samo izvinite češem lice, kako je Minecraft na neki način horror igrica. Zamislite ovako situaciju, vi igrate sad single player Minecraft. Okej, tamo smo znači bili, vidite. I naišli ste na, otvorili ste novi svet, eto, single player Minecraft, otvorili ste taj neki novi svet. I to je single player, vi znate da ste sami. Vi znate da ste vi jedino biće, na neki način da kažemo ljudsko biće, iako ovo na neki način podsjeća na čovjeka, ali dobro. Ljudsko biće koje u tom svetu postoji, koje gradi. Okej, da kažemo tako, biće koje gradi.
I vi jednostavno idete jednu noć, bežite od čudovišta, sakrijete se možda u neku rupu u pećini i u sred noći, onako dok čekate dan, krijete se od čudovišta, u daljini ugledate baklju. Jednostavno, samo baklju. Jedna nasumična baklja koja samo stoji u jednom mestu, tako je recimo u daljini. I vi nju vidite. I šta vama prolazi kroz glavu u tom momentu? Niste je vi postavili. Zato što ste tek stvorili svet i dalje bežite od čudovišta. I dalje ne znate kako se igra Minecraft, tek ste ga nabavili. I dalje ne znate da treba skupiti ugalj da napravite... Da napravite baklju, znači, totalno nemate pojma šta se dešava, ali ugledali ste baklju. I, mislim, to je strašno, zato što, vi ne znate, vi to ne očekujete, vi jednostavno je nepoznat osjećaj za vas da još neko u tom svetu u kom ste vi sami. Samo se provjerim u kom pravcu ide sunce, znači u ovom pravcu mi kao idemo. Ovaj, to je vrlo zanimljiva tema, mislim, Minecraft je zaista horror igrica, ako mene pitate, horror survival igra, definitivno. Multiplayer, ne toliko, multiplayer, totalno druga igra. Multiplayer i singleplayer Minecraft su dve totalno drugačije igrice, mislim, suštinska, onako neka centralna suština Minecrafta, da gradite i preživljavate, manje više ista, ali žanr igre se drastično promeni kad, opet, bundeve. Se drastično menja kad iz multiplayera pređete na single player. Kad ste totalno sami u ovom svetu. Zamislite u stvarnosti kad bi jednostavno sami bili na celom svetu. Mislim, to bi bila strašna stvar. I kad bi vi neko vreme živjeli sami na ovoj planeti. Zamislite kad bi jedno vreme sami živjeli na ovoj planeti i onda naišli na neki znak života. Mislim, to je strašno. I uzbuđujuće. Naravno, zato sam se toliko iznenadio kad sam video ono tamo. Bilo je totalno... What the fuck is this? Pošto ne vidim nijedan drugi teren koji se stvara, počet ću brodićem da plivam. Ako se ovo oduži, naravno sečan snimak. Vidjet ćemo se ako se ovdje stvori neki teren, stvori se ako se ne stvori sečan snimak. Vraćamo se, ali izgleda da se stvara. Vidjet ćemo da li je ovo neko malo ostrvce ili imamo neki pravi kontinent ispred nas. Malo ostrvce, klasika. Tako, Minecraft je zaista zanimljiva igrica, jednostavno lomi žanrove, menja jedan žanr spaja s drugim. Survival, avantura, build, horror, nemam pojma šta mi sve još pada na pamet, ali svakaki neki žanrovi pomešani u jedan za jednu ovako fantastičnu igricu. Minecraft je zaista igrica, baš onako jedna dobra igra. Što je zanimljiva stvar što sad to govorim, ali pre dve godine kad sam, pre dve i po, ne znam, nije, kad sam prvi put saznao za Minecraft još davno u 8. razredu, nije mi se svidio na prvi pogled. Moram iskreno kažem, Minecraft mi se nije dopao na prvi pogled. Nekako, nešto me odbijalo u vezi Minecrafta. Nastavit ću o tome čim naiđem na kopno. I dobrodošli nazad. Znači, nemate pojma koliko dugo sam tražio kopno. Nemate pojma koliko dugo. Nije me briga za brodić, znači... Poludeo sam. Do sad bih montirao ceo snimak. What the fuck? Dobro. Gdje sam ono stao, zaboravio sam čemu sam govorio, bok te. Da. Stvari koje, zbog čega mi se Minecraft nije sviđao u početku kad sam počinjao da igram Minecraft. Mislim, prema što sam počeo. Šta me je to odbijalo od Minecrafta na početku, kad sam ga prvi put vidio, naravno. Pa, jedna od stvari, naravno, kao što pretpostavljam da je većinu ljudi koji sad igraju ili ne igraju, ako ih je u nekom momentu odbijao Minecraft, bila bi grafika, naravno. Pretpostavljam da dosta od vas se slaže da Minecraft nema najbolju grafiku na svetu, ali... Naravno, toga ne sprečava da bude izuzetno dobra igrica. Ne znam više ni u kom pravcu idemo. Gdje je sunce? Znači, ovako bi trebalo da idemo. Odgovaram, ima neke šume, okej. Da, grafika naravno me u početku odbijala. Pre nego što sam zapravo i znao kako se igra Minecraft i išta, grafika mi uvijek bila nekako malo bez veze. Kockice, sve neke kockice, šta je ovo, sve neke kockice.
Ali posle on se nekako dopadne i sad Minecraft ne bih mogao zamisliti nikako drugačije. Naprimjer, da realističnije izgleda, Minecraft ne bi bio Minecraft. Jednostavno, ne znam kako bi to funkcionisalo. Ali, ne znam, sad sam se toliko navikao jednostavno na ove kockice. I zaista, ako neko od vas tako sad trenutno gleda ovo i razmišljam, ali ova igrica tako bez veze, ove kockice su neke ružne grafika. Mislim, prvo, ne znam zašto bi kod vas gledao ovaj snimak ovako do 400 minuta već skoro. Da tako razmišlja, ali na primjer, mislim, kad krenete da igrate, ne znam više na čemu govorim, iznervirao sam se bio mnogo. Ali kad krenete da igrate Minecraft, totalno zaboravite da ovo što vidite da su kockice. Nekako se toliko naviknete na ovaj neki svet, da vam to sve izgleda normalno, prirodno i sasvim u redu. Jednostavno, više ovo nisu kockice za vas, nego jednostavno stvarnost, kao druga stvarnost. Pogotovo sa Oculus Riftom, ako neko od vas ne zna šta je Oculus Rift, a pominjao sam u 100 snimaka. To je jedna spravica za virtualnu realnost, kao naočare koje stavite na glavu i onda se osjećate kao u igri. To sam pominjao nekim starijim Minecraft snimcima. Planiram da nabavim Oculus Rift kad budem neka skupio pare. Ne košta mnogo, ali čekam da izađe consumer verzija koja će biti onako relativno jeftina. Okej, ne. Ne znam više šta je s ovim seedom, ali pun je okeana. Jednostavno ne mogu da verujem. Nema veze. I onako ovo će biti kraj epizode, mislim, pada mrak polako. Imam dovoljno materijala, čak imam ideju šta ću da uradim za početak epizode. Planiram da uradim neku kompilaciju, ako nisam to uradio, onda jednostavno ili me mrzelo ili nisam stigao, inače ovaj ravin mnogo cool izgleda. I lava. Ono, em što padnemo odavde, nego i upadnemo u lavu. Ne bi me iznenadilo. Ok, polako pada noć. Privodimo kraju ovu epizodu. Ovako ovdje ću da je završim. Hvala vam što ste gledali ovo do sada, ostavite neki like, komentarišite, subscribeujte ako gledate ovo, a niste subscribeovani, obavezno subscribeujte, pomozite mi malo. Mislim, ja sam ipak samo nov youtuber koji je počeo relativno skoro da radi ovo. To je sve u suštini, ja sam Nexen i do sljedećeg puta, goodbye.